Čekaj, oni kažu da izbacuju neki diss track na mene, znaš? Ko? Čoda. Šta će taj? Pa će malo pregleda. Klasika. Čekaj da vidimo šta radi Čoda. Čoda, freestyle, baka, pras. Freestyle u knezu. Evo ga, baka, pras je diss track, evo ga. Čekaj samo da stavim da se čuje. Da poslušamo svi zajedno, jebi. Ovo je za mog bivšeg brata. Ovo je. Čekajte da pojačamo ovo, ja malo. A jes pojačao do kraja, bre. Ha, što je ovo ovako? Mislim, pojačao se. Je, slušaj ovo sada. Okej. Ovo je flow. Na YouTube pojačano. Čit ćete kada. Smeš da se kurčiš, mali bako. A dobro što ne šteka, Burez. Ljudi, vama radi live, Burez. Nešto meni šteka 200, brate. Okej. Meni šteka 200. Moram sredim ovde internet, Burez. To je problem. Okej. Scena, a? Okej, okay. Nemo šta vam je mučena priča. Je, slušaj ovo sada. Okej. Okay. Ovo je flow, naučit ćete kada. Smeš okay. Da se kurčiš, mali bako. Ribu ti nisam tako. Lol. Ribu mi nije tako. Okej. Okay. Ali zato jesam kev, kada došla je na levu. Odma je došla kod mene, je htjela neke probleme. Kev odma? Što više bi Anastasija rekla za novo? Bolje ne pokazuje. Sam bi rekla jadan, glup je, nije on kriv. Pa da, pa da. Pa baš rekla bi nije on kriv. Je, pratite rulja, dobro znaš, voliš da ti se liže pulja. Liče... Uuuu, šta mi je rekao? Volim da mi se liže bulja, jebote. Uuuu! Šurenje, alo! Uuuu! Debra, jel ovo sme ovako, ljubavi? A to ja mislim više dis na tebe, zato što kaže voli da ti se liže bulja, a ko će mi liže bulja? Realno, ko će? Ne znam ko će, znam ko neće. Aj pozdravlje. A ko neće? Znam sve ko ostale ribe. Ti si gej, nemoj da se kurčiš, o YouTube imaš mnogo da učiš. O YouTube imam mnogo da učiš. On tebi kaže. On meni kaže, ja o YouTube imam mnogo da učim. A njegov klip, tebra, znaš, čekaj, scena. E, znači lik ispucava, ja moram da učim, a bata izbacuje klip kako radi u Meku. Pa druže, znamo da to nije bio klip, nego si stvarno krenuo da radiš u Meku, jer ti je propao kanal. Ćuti! Molim? Ne snima čuda više za YouTube. Ne znam više. Ma nije, samo je propao. Aha, pa dobro to znamo. Pa dobro, da. Možda imaš 2 miliona, ali kada dođem ja, bit ćeš poki dan, zato što sam jak, živiš u BGU na vodi. Je li osjećaš luk? Ne osjećam, hvala Bogu. Hvala Bogu. Dobro, dobro, ajmo da gledamo, da nastavi, ajmo nastavimo dalje. Kada dođem ja, bit ćeš poki dan, zato što sam jak, živiš u BGU na vodi. E, zabole ljudi, zabada nešto iz nekog nepoznatog razloga. Okej. Okay. Pa živi u BGU na čodi. Je, živiš u BGU na vodi. Tvoja riba živi u BGU na čodi. Ovo je dobro bilo, iskreno. Uuuu, što je rekao? Živiš u BGU na čodi. A sam nije rekao da mi ribu nije tako. Pa tebra, lik, ne možeš odlučiti. Odluči se, bato, jesi je tako ili ona živi u BGU na čodi, tebra. Nije baš najjasnije, a? Je. O, nemoj da se kurčiš, liče, voliš kada dođe... A ovo je napisao tekst 100%. Pa ja mislim. Smislio, ovo je smislio pre 100%, jer ovo je mnogo jak diste, bra. Da ti ja rime pišem zato što sam bolji od tebe u freestylu. Slušaj ovo, brate, kupit ću ti Kajlu. O, te, Vito dao malo. Ima spremnu tu pored.
Kao slučajno, kao, znaš, a mi veverice. A mi veverice. A gle ovu kosu, brate. Otišao u Tursku da mu presade, pa ni tamo nisu mogli pomognu, pa otišao na selo da mu stave slamu na glavu, a krave oližu. Ćutimo! Kako komentariš ti Čodinu kosu? Pa pričaj glasnije malo, ne čuju ljudi. Baš moram toliko da se derem. Pa pričaj tako, normalno. Aha. Kriminalna je frizora čak. Uuu, šta ti je rekla, alo? E, je li on bio plav jedno vrijeme? Jel sam ja istripovala? Jeste, on se bio nešto malo o farbu, šiškice, jel da? Ne znam. Pitaj ga kad budeš u BG-u na čodi. Da, da, da. Sad se ja pravim kao da ne znam. Da, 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 da. A ti ga bukla za to kosu. Dobro. Izgleda da stvar se salo. Na tvom stomaku u teretanu nisi išao. Je... Po tebi, ja sam pi... A što zabadate, bra? Okej. Okay. Šteka mi! Na tvom stomaku u teretanu nisi išao. Je, po tebi, ja sam pišao. Liče, nemoj da si kurčiš mnogo. Kada znaš, kada dođem, dobit ćeš ti mnogo. Zato što sam lud, zato što ja kidam. Okej. Okay. Je, sada tvoju malu skidam. Dobro, pa ste ne vjerujem da ja ne mogu da... Ne znam. Halo, aj, ja sam nije, mi šta ovo znači? Ja ne znam ništa šta se dešava. Ne znaš kao ništa, a živiš u BG na čodi i dok te skida, jebote! Skidam ovaj beat, skidam ovo je lead, nemoj da se kurčiš zato što sam ja shit, zato što kada dođem ti se usereš, voziš Lambo i M8, ali ne znaš da voziš Porsche-a zato što si ga dao meni, zato što sada nastali su ti problemi, Mitrović je došao, usrao te, brate. Gde je baka? Na sudu on je, znate. Kad je slomio baš. Što se kaže, izbušio. On kaže da sam ga... Slomio ga malo. A izdao, ali ja sam mu samo rime pisao. I kaže da sam ja kao nešto zajebo. Liče, ti ne znaš koliko si najebo. Je, nemoj više, brate moj. Šta mi je rekao? Tera lik me izvoštio. Ovo je kraj moje karijere. Ovo dobar bit je, ovo je moj kroj. Okej, ugasili smo baku. Ko je sledeći, ko će sad na štaku? Svi ti tvoji tamo kockari vi znate. Da, čoda, pravi brat je. A vi nešto tamo vi mi pričajte. Ovaj dio nije pisao. Kockajte, nemoj da se učite. Ovo je tek iz glave, ono u početku je pisano. I to smišljeno, ja mislim, par dana. Znači da se vidi razlika. Brate, čovjek ubio samog sebe, tera. Lik radi freestyle, disno mene ubije sebe. Kao ti njemu dao Porsche-a i kao... Kao zajmo je, šta mi je rekao? Dao si mi Porsche-a! Čekaj. Nešto ti se cakle, oči još je opet duvao. Ljudi, nisam ja taj koji će da duva. Kapiraš. Pošto si ti i moja ljubav. I mi ćemo pozdraži. Seljačina je. A čekaj, kako možeš da mi to kažeš? Zato što je istina. Ali ja te volim. Volim ja tebe, ali to ne mi je činjenicu da je seljačina. Dobro. Pošteno. Pošteno. Okej. Ja sad treba da odrim freestyle da ga ubijem.